jedan lep februarski dan dočekao nas je na Altini, naselje nedaleko od Zemuna. Tako, ja bih se nego pripada Zemunu. Ovde smo došli da zabeležimo priču o jednom mladom odgajivaču, Nenadu Jehtoviću, zvanom Čipi. Da, tako, Čipi. Nešo, mogu tako da te zovem? Nešo, zvati Čipi, zvaćete Neša. Nešo, ti si jedan od mlađih, slobodno mogu reći, odgajivača i meni je drago što postoje tako mladi, uspešni takmičari i odgajivači kao što si ti. Pa evo, danas ćemo zabeležiti svoju priču, golubarsku, i predstaviti te golubarskoj javnosti Srbija i šire. Kaži mi prvo, koje si godište i kako su potekli tvoji golubarski početci? Da, kao što smo rekao, ja sam Nenad Jehtović. Ovde sam došao u Zemun 2016. godine. Pre svega, u stvari, teo bih da pozdravim sve golubare širom naše Srbije, pa i šire. Moje neko ozbiljno golubarstvo počinje te neke 2016. godine samim dolaskom ovde u Zemun. Ne kažem da ste došli iz srca Šumadije? Da, ja sam inače, da. Ja sam rodom celo Brestovac, samo Knić. Da kažemo, baš bukvalno skoro od srca Šumadije. Došao sam tu, oženio sam se, živim u Zemunu sa porodicom. Malo, evo, teže za golubarinje, kao što se vidi. Živim na jednom mjestu, golubovi na drugom. Ali eto, uspijem nekako da se izborim sa svemu tome. Posao isto takođe, stalno prva smena, isto je malo teže, ali dobro. Ovde si na samom iskraju grada, koliko ja mogu da vidim, ali je lepo, čistina je za golubove. Kako je golubariti ovde? Da, ovde sam kraj, pa da, čistina, lako uče mlade, to stoji, ali jaki su vetrovi ovde, baš bukvalno ovde, jer je pored same pruge, u naselju nekad bude 3-4 stepena toplije nego ovde. Magla ovde bude na 300 metara, tu nema ništa ovde. Ja ne mogu, nekad ja se po sat vremena sedim, ne mogu da pustim golubove, a odnesem ih 200-300 metara i pustim ih. Tako da nije baš što se vremena tiče, ali... Ti se boriš, Boga mi, dobro. Ali da se vratimo na početak ove priče, da kažemo da si ti, pored ljubavi koje si zavoleo u Zemunu, tvoju suprugu, donio i tvoju prvu ljubav. Znači, golubove prenosi... Da, tako. Da, pa moji golubove su doneti svi, da kažemo, iz Kragujevca. To odatle je počelo i svo to neko moje golubarstvo. Ovde je ozbiljnije, naravno, ali svi moji golubove su doneti iz Kragujevca. Sve to doneto nije... Ovde kasnije je ubačeno par golubova. Uglavnom su, da kažemo, ti neki moji kragujevački golubovi. Što se tiče šeme, ishrane, pripreme, priploda, rade sa golubovima, da li si to od nekog naučio ili te iskustvo pokazalo kako treba raditi? Pa, pripreme golubova, da, to sam malo, da kažem, kao i svi mi, malo lutaš, malo naučiš, osjetiš, probaš sve pa osjetiš na svoji koži, to je jedino neko merilo po meni kako možeš naučiti nešto. A pripremu golubova, ovu što kažeš, koju sad koristim i neću je menjati, to sam sa drugarom iz Kragujevca, Rokijem, od njega sam tu dobio neku pripremu, neka moja izmena, malo više radim na tom nekom oporavku golubova, to meni mislim da je to jako bitna stavka, taj oporava golubova, hrana kao hrana, ne treba preteravati ništa, tako da samo taj oporavak je najbitniji. Parenje golubova, isključivo srostvo i isključivo letače. Kao što si sam rekao, u poslednjih godina 2016. došao si ovde, počeo si ozbiljnije da golubariš, pa da kažemo i kako su tekli tvoji takmičarski uspori. Da, samim dolaskom 2016. godine sam dobio te neke prve zemunske karike i odmah te godine sa pilićima, pilići za piliće, leteli su 7.34. Ostavio sam tu ekipu, posle 10 dana sam pustio drugu ekipu koja juniori lete za seniore i pravim 8.29. Sledeće godine, 2017. pustam opštinu u Zemun, 12.01, drugi sam, imam zlatnu alku i društvenu sam isto prvi sa 11.34. Kasnije, to je znači 18. godina, tu sam malo isprobavao nešto iskreno, neke tablice što bi mi rekli golubari, nije se to nešto Bog zna šta pokazalo, bilo je tu tri rezultata, ali ništa značajno, do 9 sati, od 7 do 9 sati, ali
Očekivao si više. Da, da, očekivao sam mnogo više, u stvari nisam dobio ništa i okej. Okay. 2000, to je 18. znači 19. godine, pustao sam, imao sam opštinu, tu sam treći, 12.31. Za Beograd sam, ne znam sad tačno koje mjesto imam, 10.02 i za društvo imam 10.05. I sad, da kažemo, poslednja, 2020. Za Beograd sam sedmi, 11.26, za Srbiju peti, 12.43 i za društvo sam prvi sa 13 sati 43 minuta, gde je ušao 7 golubova u prosu. I imam 7,5 sati sa juniorima ove godine takođe. Drugi sam u društvu, sve ukupni u društvu sam, imam 10.36, znači juniori, seniori, tako da mogu reći, da, šampion udruženja. Ne, nisam imao te sreće, uvek neke 2-3 utakmice, ali nisam imao sreće, što je meni neka bila želja, da šampionska kategorija, pošto kod nas nema, u GSS nema iz društva. Upravo sam to htio da kažem, ti si inače član udruženja 69. Da, da. Član misliš te Golubarskog saveza Srbije. Kako izgleda tvoje društvo, ukratko možeš mi opisati? Pa naše društvo broji 25-6 članova. Ja sam najmlađi, ali dobro, uglavnom što kaže ono, ima jako je društvo. Sad nabrao bi tu Gureta, Todora, Peđu, Slađana, da, i Tarza. Ima tu jako dobrih golubara, jako dobrih, što kaže, kod nas i u društvu nije lako pobediti. A tek na opštini gde tera po 40 ljudi. Da, napomenuo bi da smo ove godine, zapravo prošle godine smo naše društvo 69. 2019. smo bili ekipni Zemuna, bili smo ekipni Beograda i ove godine 2020. sorry, sad zapravo prethodne, 2020. smo ekipni Srbije. Tako da smatram da to naše društvo nije baš slabo. Kaži ti meni, kako se osjeća jedan Šumadinac u Beogradu? Pa, svi mi volimo neki naš kraj, ovde smo, tu živim, ali neka želja u nekom momentu je Šumadija i to. Jedan od najuspešnijih odgrivača i takmičara u Zemunu je odgrivač koji je došao isto sa strane, to je to. Da, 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 to je došao, on je došao iz Šapca. Da, jedan, što kaže, otprilike mi koji dođemo, da, napomenuo bi tu i još jednog vašeg zemljaka, Makšu, koji je isto takođe jako uspešan golubar ovde. Isto je takođe došao sa strane zadnjih godina. Pravi, dobre, dobre rezultate. Što se tiče golubova, mogu vidjeti, znači imaš skromne uslove, slobodno mogu reći skromne. Da, tako je, to je. Ali si dobro organizovan. To je što znači, kaže. Znači, prihodno, matično, ja to. Nije veliki kavec, ali dovoljno za broj golubova. Pa da, kažem, ja... Koliko golubara spolažu prihodu? Pa 12 pari uvek parim, 80 karika uzimam i to je to. Znači 12 pari, 80 pilića izležem, nekad bude neko manje, nekad bude neko više, alkira se sa starom alkom, ali tu je znači neka ta cifra 80 pilića. 12 pari, mislim da je to po meni možda, neka moja želja je, i ove godine sam razmišljao o tome o 6 pari, ali ajde, još ova da prođe ovako. Mnogo je 12 pari, bar za mene, ne znam da radim s nekim velikim brojem golubova. Ali tu su mi sad da kažemo svi golubovi, preko 3-4 goluba i zato... sve su braće i sestre i ne znaš koga izbaciti. Pa da zavirimo da pogledamo. Može, ajde. Na ovoj slici, kao što vidite, tu smo, to je posljednja uspomena na mene i Baneta, pokojnog Baneta Petrović iz Smederevske Palanke. Kod mene u ruci je taj njegov matori Kobra, levo je Sultan ili ti od špile para, golub. Sa Banetom sam imao to neko najbolje druženje, golubarstvo, sarađivanje, to je neka naša saradnja bila, jako lepo smo se družili. Velika je šteta što više nije među nama. Ovaj levo golub je golub iz neke naše saradnje. Da kažem tako, preko špilerastih i majka, a mužijak je od drugara iz Požarevca, Gorana Zlatanović ili ti Kupa.
taj golub je ostavio meni veliki trag u mom golubarstvu. Od tog goluba ja imam 9 sinova i čerki u Pripodu. Od, da kažemo, na tom golubu se i zasniva cijel ovaj moj Pripod. Naravno, on je paren na 3 ženke, pa ima 9 golubova tu, već ima i unučića. To su golubu isključivo koji su ostali i izborili se svojim letom. Ta desna ženka je tekirka koju sam dobio od drugara Peđe. Ta ženka u parenju na ovog, ja slobodno mogu reći, goluba pokojnik, tako ga zovem, uginuo je nažalost, dobijam jako duge golubove, jako tačne golubove. I dalje njihovi, znači njihova deca su dobro bila, unuci, pa već i pravnuci lete jako dugo, jako precizni, tačan krug, silazak, što kaže, što je san svih nas golubara. Ovo je jedan golub kog sam ja dobio, kao pile mi je izlegao Bane Petrović. To je golub koji je meni prva zlatna alka ovde u Zemunu, zlatna alka opštine Zemun. Leteo je 14 sati i 45 minuta. Imam tu sad njegove braće, sinova, koji su takođe, sina ima na primjer, koji je ove godine leto 13.45 za Beograd, 15.21 Srbiju. I za društvo, nažalost, zanoćio je na preko 16 sati. To je ženka koja je majka tom golubu u parenju na Banetovog, legli su tog što je letao 13.25, 15.21, inače i ta ženka imala rezultat 14 sati i 54 minuta, takođe čerka od onog goluba kog sam već pomenuo, pokojnika, jako dobar golub. Ovo je jedan par golubova, znači moja ženka iz kombinacije neke moje i Banetove preko Kobri, a mužijak špilerasti je od čistog para Slobodana Rebića ili nama poznatog u golubarstvu Pampura. Jako dobar golub, jako dobar, čak ove godine je leteo 2 utakmice i sin mu je leteo 3 utakmice od tog para, tako da ja parim letače, najbolje letače parim i onda ako se pokažu i prežive sve, ostanu u Pripodu. Tu mu je i sin, sin mu je i zlatna alka društva, ima isti rezultat, ima preko 13 sati, a zlatna alka mu je 14.32. To je sin od ovog para, pretomnog, kao što sam pomenuo, golub iz 3 rezultata ima preko 13 sati, zlatna alka je društva 14.32. Jesenac je bio i uspeo da se izbori sa celom ekipom i da leti, mogu reći, jedan od 2 najbolja letača ove godine. U paru je na ženku koja, ja na primjer teram ženke, ljudi gledam kao nešto, ne teraju ženke, ovo ono. Ta ženka je uspjela da izdrži sve utakmice, takođe ima 3 utakmice, 10.40, 11.25 i poslednju utakmicu ima rezultat 14 sati ta ženka. Letela je sreda, posle je otkazana druge Srbije plus. Tako da, a početa je da se tera u aprilu, neka 2,5-3 meseca taj golub leti. Mislim da mogu i ženke da izdrže, kvalitetne ženke, mogu da izdrže isto što i mužjaci. Malo ih je, ali mislim da mogu da leti. Thank you.
kao što sam mogao vidjeti, imaš više mladi dole koji su jako, jako mali, rano su odvojeni od roditelja i pretpostavljam da ih svi hrane. Da, tako je. Ja na primjer, kada okiram mlade, uvek u gnezdo vraćam samo dva ista. Rijetko kad meni da par rani svoje mladiće, mlade, uglavnom su to dva ista. Par koji bolje hrani dobije manje piliće, par koji malo možda lošije hrani dobije veće piliće, sve u tom nekom cilju da ne bi trošio puno te pripodne golubove. Onda pred drugu turu nošenja spustam sve piliće dole na pod i što ja kažem, svak rani sve, svi rane sve, pilići mnogo ranije projedu, mnogo ranije nauče na vodu, kada ih prebacim nemam problema. Kao što smo vidjeli, tvoj matični jato zasniva se na malom broju golubova. Da, broj. Vidim tu i neke letače koje ćeš ove godine ponovo se takmičiti sa njima. Da, tako je. Ja uvek upadim te neke letače, izvedem te neke dve, tri ture golubova tih mladih. Dve ture uglavnom i treću turu ako mi je ono para zanimljiv, poturim negde i nastavim oca i majku teram. Piliće naravno, pa ako je dobro, pokažu se, onda se sljedeće godine ostavljam i to ne teram poslije. Ako prežive sve i odlete što treba da odlete, ostavim ih uglavnom. Ako imam roditelje, pa uglavnom ih teram. Mislim da tako ide malo brže, taj neki proces. Teraš i piliće i roditelje, ne čekaš sljedeću godinu, sljedeće parenje, pa je da vidimo, pa nisam pogodio, možda ću sljedeće godine. Ovako si već upario, imaš piliće. Ako su dobri, super, prežive sve, vratit ćeš ih u pripod. Ako nisu dobri pilići, pa šta će i oni, nek lete dok su živi, ja to tako gledam. Kada bi te pitao koji ti je ovdje ljubimac goluba, šta bi mi rekao? Pa ljubimac... Ljubimac, ja volim golubove samo koji lete. Uglavnom su tu sve su letači. A možda, evo izvodio bi ovo goluba. To mi je golub prvi zvaničan preko 15 sati. Eto, izdvojio bi to goluba. Tu su mi roditelji, tu su mi babe sa obe strane, tu je i deda. Znači već, da slobodno mogu reći, to je neki moj rad. Da kažem, neki moj rad. To je golub. Nažalost, nije uspio za društvo da sleti, ja sam se nadao sleteći. Uvek je, uvek i samo uvek zadnji silazi nikad. Posle njega nikad golub nije sišao. To je takav golub. A također i njegov otac isto to radio, a također i majka. Ili ti majka ima rezultat 14.54 i otac 14.45, a on ima 13.25, 15.21 i zanoćio je na 16.10. Sad malo ljudi ono ne veruju, 16.10, bilo je tu 15.20 ljudi, gledali su ga. U mrkom mraku je tu bio na 20 metara i nije uspio da sleti. Došao ujutru, kao i svi oni iz te linije golubova, to... Desi mi se da mi prelete golubovi, ali nikad nije bilo da se nisu vratili. I uglavnom to gledam, ja ne biram nešto posebno dane. Sad, danas je lep dan, teram, a sutra nije, ne teram. Ako sam ja odlučio da i teram, oni lete danas. Prema tome ostavljam te neke pripodne golubove koji se izbore. Ok, ne mora taj dan da siđu, ali mora da dođu. Mora moju grešku da ispravi, ako sam ja pogrešio, mora da ispravi da se vrati kuće. Kako zna i ume, mora da dođe. To je eto, neki moj vid golubarstva. Golubarnik koji vidimo iza nas je golubarnik od tvojeg druga prijatelja, komšije, kako već da nazovem, golubara iz 69. udruženja, gospodina Mitić Božidara. Vole, tako vas i zovu, mogu dozdavljati. Da. Vi ste ovdje sa Nešom, da kažem, ratni drugovi. Pa nismo mi ratni drugovi, mi smo prijatelji na dobročinstvu golubarstva i ja mu pomažem ovdje kad on radi, kad on često radi prvu smenu i onda on ujutru potrebu golubove. Ja tako, kad izađem iz moje kuće, ja vidim da je ovo već jato golubova od 50-60 komada, 70 i ja onda poteram moje i onda ja pratim to ceo dan. Naravno kad on hoće da pripremi neku utakmicu ili ako je istorijno takmičenje, onda ja po ceo dan, što kažu, sedim tamo ispred moga kaveza, gledam i njegove i moje, razlika je u tome što on farba golubove i tako znam kako koji silazi. I onda ne zapisujem ništa
nego kad mu siđe jedan određen broj golubova, recimo do 11 sati, ja uđem u njegov kavez, lepo odvojim u jedan deo, koji su sišli u 11, ja njemu to odmah ovaj telefonom javim, a onda recimo u 2 koji siđu i čekamo 4 sata i onda posle 4 sata, a bude ih dosta, bude ih preko možda 15 komada, onda on to odvaja, selektira i pravi ekipu za takmičenje. Tako radim sa mojima, samo što ja manje teram golubove, nisam ja neki vrhunski golubar, ja sam više za organizaciju društva, saveza i tako dalje, jer ja to idem od ruke i šta ja znam. Sa Nešom sam se upoznao kad je došao iz Kragujevca i lepo smo ga prihvatili, nazvali smo ga Neša Šumadinac i tako da je počeo tu da radi lepo, družio se tu sa drugim ljudima, razmenjivali mišljenja, sa Macurom je izmenio par golubova, sa, kako je rekao, sa Banetom Petrovićem razmenio, uklopio je to i on je sada, ja ga zovem fanatik, mlad čovjek, ali vrlo energičan za golubarstvo, što mu svi priznaju u zemlji. Zato sam se i nazvao bratni drugovi, jer ovde je borba svaki dan, kako da vam golubu islete, da to bude kako treba. Borba za rezultat. Jest, tako je. I hoću da kažem, recimo, napomenuje Neša to, da i u našem društvu sa 9 sati ništa vam ne znači da ćete biti treći, a kamoli drugi ili prvi. Kada smo već kod udruženja, ja bih se opet vratio 69. udruženje, vi ste bili predsjednik udruženja. Bio sam predsjednik dva puta, u dva navrata, u stvari po jedno 4-5 godina, 6, ne znam nijak koliko je bilo. I na zahtjev mojih drugara ja sam došao na to mesto, jednom, drugi put su me izabirali, izabro i treći put kad je trebalo, ja sam rekao da neću da bude više predsjednik, to je obaveza, malo, ljudi su malo nezgodni po svojim stavovima i tako dalje. Čudi me to kod golubara vaše. Pa čudi me. To je poznato. I u Savezu sam isto predsjednik disciplinske komisije, a inače u Savezu Srbije. A inače, naše društvo, Neša je rekao koliko smo, 4 puta smo bili prvaci Srbije, 4 puta prvaci Beograda i ja mislim 2 ili 3 puta prvaci Zemuna. Isto sa velikim rezultatima, prosjekom, sa velikim prosjekom, tu je još i Miša Burić. Da, Miša Burić, njega sam zaboravio, on je pre 2-3 godine bio je kod nas u društvu, otišao u Moštanicu, pa sad je ponovo došao. Pre par godina, da, njega sam zaboravio. Tako da smo lepo sarađujemo i družimo se, imamo naše prostorije, sve arhivirano, sve imamo lepo jednu kasu iz 1938. godine i sve to stoji od kad osnivača, pa imamo fascikle, svak svoju fasciklu ima i tako dalje. Imate kasu iz 1938. Jeste. To je stara kasa, mogla se vidjeti na filmovima. Ja sam vidio na 1, 2, 3 filma tako istu kasu i to je naša kasa. Kao što smo na početku priče rekli, Nenad živi na jednom kraju grada, ovde dolazi gde su mu golubovi. Kako izgleda, neću njega da pitam, ali pitam vas, kako izgleda njegovo puštenje golubovi? Kada on dođe ovde, kako to? Recimo, ja ne dogovaramo se mi kad će ko da pusti golubovi. Međutim, ja u 6 sati obično, pola 6, aj tu. Ja izađem iz kuće i idem odmah gore, kad ja vidim ja to golubova čovječa. Neki put se i pogube, ja ih ne vidim, kad vidim njega sedi ovde, preko ispustio, pa kažu otkad, još oni se pogubili. E onda ja teram moje golubove i tako da, on je, što kažu, baš za to golubarstvo je, nemam reći. Biti uspešan, znači treba biti veliki radnik i iza tebe sigurno stoji puno odricanja. Da, puno odricanja, porodice, svega. Aj posao moraš, posao, što kaže, od posla živimo, tu moraš da radiš, odričujem se puno. Što kaže, porodica trpi jer oni su tamo, ja ovamo. Moraš da bi odgledao, da bi video nešto, moraš da budeš tu. Dođem s posla, odim kući, srednjem šta imam, ručam, vratim se i tu moj dan se završava nekad u 12, 1 noć. Završim kućne obaveze i onda vratiš se, završavaš šta imaš, ujutro opet ustaješ. Pa neko, ne znam šta znam, oko 4 sata obično ustajem. Spavanje je, kad je sezona, jako malo. 3-4 sata, to je, ako ospavam 3-4 sata, zadovoljan. Tako da, ja mislim, iza velikog grada, da ne kažem sad ulaganja, neko ulaže, finansijski, ne mislim da treba nešto sad finansijski, evo, kao što i kod mene vidite, nije sad to nešto, ali treba, mislim, puno trude i rada.
to golubarstvo. Za vas oba dvojice jedno pitanje. Znači, za jednog, za drugog, krenućemo starijeg. Šta za vas uopšte znači golubarstvo? Šta za vas znači golub srpski sekoletač? Pa za mene, koji držim golubove od 67. godine i kao dete sam počeo, znači jedan hobi, jedan lep hobi, I sasvim zadovoljavajući što je rekao Nenad da se ne ulažu velika sredstva, jer prvo je porodice na prvom mestu, a onda je golubarstvo. Pa dok se je, pa golub je jedan simbol mira, slobode, beli golub je i znak Svetog Duha je i tako. To je golub, ptica miroljubiva, samo što ih mi mnogo maltretiramo. Trebalo bi ih manje maltretirati, ali rezultati čine svoje da bi mi morali da dostignemo neke visine, a već su se dostigli, ja mislim da to ne može više da se dostiže više. Pod 15 sati, Todor je imao jednog goluba 15-25, ja sam osudio, jer rezultat bio 15-25 ili... Golub je bio 15-25. Da, zadnji golub u 8-25 je sišao, ja sam osudio, to mu je najveći rezultat, mislim, svih vremena zemlje. Tako da je letao lepo, golub strašno lepo, sišao i tako. Ja mislim da ne može više. Ne može. Neša, da, može li više? Može uvek, naravno, uvek može i može i do 16. Pa evo, vaš Šapčanin Vujko ima, koliko ima? 16, znači može. Uvek može, sad koliko ko uloži u sve to. Mislim da, okej, da je to meni, da su drugačiji uslovi, da je to meni kući, da ja imam svetla, da ja mogu da radim kako bih ja radio. Mislim, na primjer, eto, taj gol mi ne bi zanoćio za društvo, on je bio na 16-10, tu na 20 metara, bio je duplo niži nego zgrada. Znači, sigurno da je hteo na zgradu, mogao je slati kad doći. Nije hteo, oći na kavez. Da sam imao svetla, da je naučen, da, znači, taj gol bi mogao da siđe i na 16 sati. Smatram isto. Poenta priča meni da to ti dobro ujačeni golovi da prave rezultat, da je to čistina rezultata. Napomenut ću tu moju društvenu utakmicu, gde je ušao 7 golova, prva 3 golova na 13-10, 3 golova na 14 i 7. golov 14-32. Ja mislim da samo ekipa i taj sklop, odabir tih golova je jako bitan, neko moje mišljenje. Kada smo već kod golubova takmičara i te ekipe, prebacit ćemo se i u takmičarski kavez, gde vidim neke šarene golubove. Pa da malo kažeš nešto više i o njima i o golubovima koji su ti leteli ove godine, da nam pokažeš još nekog goluba sa većim rezultatima i da vidimo šta od njih očekuješ u 2021. godinu. Da, šareni golubovi, to je neka moja, da kažemo, prva ta ljubav i to... Da zavirimo malo. Može. To su neki moji... Prvi ti golubovi šareni, moja prva utakmica je bila 9.47, od 8 golubova 7 šarenih je letelo. I to ne može da se zaboravi, niti će. I uvek će tu biti tih šarenih golubova. To je neko što kaže, ja volim golubove šarene, meni su plavi, ono, svi mi kao držimo te takmičarske i sve to okej. Ali, meni je šaren golub let. Beli takođe, okej, zbog ćerkice, ali... Imam takođe belog, evo sad ću pokazati. Ovaj beli golub je, na primjer, letio 4 utakmice. Jeste on beo, ali je letio. Ima 11.35, znači leti golub. Što kaže, beli konj ne pobeđuje. Čini mi se da može i oni da pobede. Može i to bolje. Ima tu šarenih, na primjer, eno onda dole dva šarena. Oba su letala juniorske utakmice, jedan je sišao na 12.25, drugi je za noć. Znači, opet šaren golub može da leti. Neko moje mišlje. Nisu tu golubovi šareni samo zato što su šareni. Ja čuvam sportske... Da, ja čuvam sportske golube, volim da se takmičim i... Isto takođe ovaj ovde golub šareni. On je letio 13-10. Znači to nisu golubovi, aj tu su što su šareni. Jesu oni šareni, ali ja ću i da letim. I uvek imam tako, uvek ja tu pustim nekog goluba da obeležim. Ja farbam goluba u oba krila, ali opet volim nekog belog šarenog goluba. Čisto da jesu ofarbani, ali ajde nek ima i šaren. Što se tiče gubitaka, kako izgleda to s jednim, kad nam je jedno jato, da li možda leti više utakmica na kraju godine, koliko, ako sam dobro shvatio, imao si goluba koji su leteli i 30 leta u jednoj godini. Pa vidim,
svaki moj gol, prvo kao Pilići, nijedan ne ostane ispod 30 leta. To je nešto ono da ih ujatiš da nema gdje dalje, da ne smije da pomisli da izađe iz jata. Kao Pile, kad ga naučiš kao Pile, kao senior već, on zna šta treba da radi. Da, ta utakmica od 13 sati je bila 28.9. let, tako da, na, kao ne može da leti, ja mislim da može i što ostaje od duže i ostaje u onom isti golovoj. Naravno, ja mislim da je jako bitno, tako što mi kažemo klupa ili ta druga ekipa, paralelno raditi sa njom, hraniti, ne ono, ej, imam to. Ja, na primjer, ne odvajam ekipu i to je to takmičnice. Ne, znači, meni su mužijaci jedan deo, ženke drugi deo i sve hranim, sve pojim i sve teram. I sutra svaki može za meni svakog. Nisam neko ko tera jedne iste 5 godina. Uglavnom to ima golubova koji su mi preprošle godine leteli po 13,5 sati, pa i 14. Ove godine nijedan nije došao do te utakmice. Ako sam dobro shvatio, ti u jednom delu imaš mužjake. Tako je. Svi jedu isto. Svi isto, svi isto. Ti iz tog boksa izvučeš ekipu koju... Tako je, tako je. Ja sve hranim, sve pojim, svi rade sve isto. Znači, svi su isti da bi mogli da vidim... Prosto da vidiš da li je to, vidiš razliku, ok, ovaj leti 14, ovaj 9, znači znaš sve, jer si im svima dao isto. Takmičiš se i sa mužjacima i sa ženkama? Da, jako bitno po meni, jako bitno takmičiti se sa tim ženkama zbog pripada. Znaš, kao to je sestra, brat, ovo, ja mislim da to nikad nema veze, sestra, brat, znači jedinka je jedinka i nema sestra, brat, od tog ili od ono. Kako je tvoje iskustvo? Koji su bolji letači, mužjaci ili ženke? Jako kvalitetna ženka može biti 80% slučajeva bolja od pola mužjaka, po meni. Jako mali broj je ženki, jer svi to, opet kažem, ti mužjake, traže te mužjake. Ja sam neko, na primjer, ove godine šta sam radio? Dobijamo tu prognozu koju dobijamo, verujemo, ne verujemo. Meni su ženke ove godine bile izvidnice. Dođem ujutru, pustim ženke i sedim pola sata, sat koliko treba. Gledam kako se ponašaju. Uglavnom mi pucamo te golove u tim nekim ranim jutarnjim satima i ja moram da ih pustam jako rano, nekad i u sumrak, zbog posla. Da bi uspio bar da vidim kako će da odu, da li će neki da mrdne, da li nešto, da bi ispratio to. I meni su ženke to radile. Radile su izvidnicu. Kao što sam i rekao, jedna je uspjela i da leti sve utakmice, jedna je letela dvije i na treću mi nije sišla, pred treću mi nije sišla vezana. Ali, svi Bože, mi iz iskustva znamo da, što se ženki tiče, pri povećanju ishrane, one dobijaju nagon za parenje. Kako se ti boriš s tim? Ja nemam taj problem, ne sad da kažem ja, moj golubovi nema i taj problem, ali mogu reći i za... jednu liniju mojih golubova, stvarno nemam problem, imam problem da ih uparim poslije kad treba da ih uparim. Ne pare se ženke, mogu da ih držim zajedno s mužijacima. A druga stvar, šta radim sa ženkama? Ženke uvijek imaju bar 10 letova više nego mužijaci. Čim počne da razmišlja nešto što ne treba, ide napolje leti. Da li ste cijelu godinu zajedno mužijaci i ženke? Od početka, znači, dva leta lete zajedno. Razdvajam ih do kraja sezone. Kad se završi sezona, spajam i više ne razdvajam. Opet do dva leta dok obavim. Ja ne razdvajam mužjak i ženke, oni su uvek i svi zajedno. Mislim da malo sad pratio sam i taj poštarski sistem gdje ženka čeka mužjak. Pa on je pa bio u paru tu, miran, smiran, nije, znaš, miran, ispunjen golub. Ono kad pa spopare mužjaci, pa ne možeš, što bi to, neka i ženke sa mužjacima. Mislim da ono, kao ima neki instinkt, kao roditelj, čak, kažem, pustim ja i koji se meni par svidi letača, poturim gnezdo, izvedem te Piliće i nastavim da teram i roditelji i njih. Što se tiče čupanja golubova, kako izgleda tvoje? Čupanje je dvodelno, kao što možda primetite, moji su golubovi već očupani. Čupam dvodelno, unutrašnja pera čupam negde oko 15. januara. Hoćeš mi uhvatiti jedno? Da. Evo, na primjer, znači ta unutrašnja pera su već, da kažemo, izašla i za nekih, da kažem, 10 dana idu prvih 5 pera i rep. Čupam ih dvodelno iz jednog razloga, to sam prošle godine radio, pričam sa pokojnim drugom Banetom. Naši golubovi su genetski, zdravstveno, da kažemo, svi ti kapasti, jer srodstvo učinilo svoje. Znaju da budu malo labavi.
Poenta priče, ne dozvoljavam golubovima da budu na zemlji. Nema šta da traže na zemlji, nego svaki ima svoju kocku, svaki je gore, uvek leti, iščupaš mu to, on leti, ide na svoju kocku. Znači, što manje tih nekih stresova. Čupanje golubova sam po sebi stres za golubova. Ali to neko kao, ajde, čupaš mu, on opet ide radi, izađe u volijer. Znači, on sve može da radi, ne mislim da ga mnogo ometem u svemu tome. Kao što smo videli, kao što sam mogao da vidim, znači čupao si mu samo radne peruške. Tako. Pasivno peru mu ne čupaš. Ne, ja ne čupam, znači samo te peruške i to je to. Nemaš problema kod mitarenja? Pa nemam, evo kažem, 29. let je bio 8. 9. ta utakmica, posle Srbije plus. Napravili su golubovi skoro 14 sati. Mislim da i utakmicu posle toga, ok, možda ne bi napravili ni 13, ni 2, ali 10 bi sigurno napravili. Ako bi izbacili koje pero. Ja ne čupam. Mislim, ok, u nekom momentu možda čak i to probam. Nije to loše, ali nisam probao, jer evo sad sam video da može ovako, do Srbije plus, sasvim je zadovoljavajuće da izlete koliko koje. I šta mi je ova godina jako bitna bila? Svaki golub iz ekipe i svaka moja utakmica su samo peli. Znači, nikad nijedan golub nije podbacio, nijedna utakmica nije podbacio. I šta je najbitnije kad uđe 7 golub ovo prosek, napraviš dobar rezultat, to je što kaže san svih nas. Niko sam mogao vidjeti, ti si hrabar odgajivač. I uvek težiš, da kažem, da pomeriš ne samo svoj rezultat dalje, već i neki svoj rad. Tako isto našao si sebi golubove koji ti odgovaraju. Radiš njima, suzio si svoje golubove. Da li tu postoji mesta za neke nove, da li imaš želje da probaš nešto ili je to to? Vidi, svi mi volimo da probamo. Uzmem ja, probam goluba, izvedem tu 2, 3, 4 pileta i vratim. Ali, jednostavno, znaš, jako mali broj golubova se uklapa, da kažem, u neki moj režim rada ili ti, da nazovemo moje matetiranje. Ja teram piliće kad ih učim po 3 puta na dan. To popuste ti golubovi ili u 5., 6., 7., 8. letu ti pilići. Jednostavno, samo njih nema i onda opet se vraćam na ovo što ostaje tu. Šta za tebe znači dobar par golubova? Dobar par golubova od 5 pilića mora da budu bar 4, ako ne i svih 5 kući. Da jedan bude odličan, da ostali budu prosječni. Ne sme da bude škart. Svi težimo ka tome. Nije to ni malo lak put, ali znači kad imaš 2 odlično iz Lego, to je... Ja imam tu od para, na primjer za zadnju utakmicu letela su 2 brata. I šta je jako bitno, ja ne znam koji mi golub od čega. Meni su svi oni jedno. Ja nemam favorita, je taj od tog para, pa leteće zato što je od tog para. Taj od tog golba, leteće od tog golba. Nemam, ja i ne gledam imena. Nego lete svi, na primjer zadnja ta utakmica letela su 2 brata. Ja nisam ni znao da su braća, završio sam sezonu, popisao golba, svesku otvorim, jedan je leto 13-10, drugi 14. Vidim da su od istog para. Šta te čini srećnim u golubasti? Srećnim, dobro. Mislim, mene srećnim čini, dođem tu, ja sam srećan, to je to, meni je to mir, neko moje opuštanje. To me čini srećnim, naravno, te utakmice kad dođu, da to bude sve kako treba. I da kad dođe tu, da bude 10, 15, 20 ljudi, da svi odu da kažu, ok, bilo je dobro, ne odu pa iza leđa i ostalo. I da ja budem, pre svega da ja budem zadovoljan, a ostali priča uvek bude, i posle nas i pre nas. Da li si dobar i kao domaćin, mislim, s studijama? Trudim se, evo, što kaže, ovde sam, gde sam, koliko mogu, da, ono što kaže, trudim se da što to bolje, što bolje bude. I trudim se i u tome što kaže, jednog dana, da, nadam se, bit će možda nekad i neki moj plac i kuća, nešto, pa, ajde, što kaže, bit će bolje. Ovde, pored srpskih sekuletača, vidim i po nekog pismonoša. Da, imam 6 pismonoša. To je opet ta neka, to je za mene jako sportski golub, veliki, krupan, snažan, jak. Ja to mnogo volim. To mene nekako, da kažem, i taj golub me fascinira svojom pameću, svojim mogućnostima, moćima, šta taj golub uradi, odakle dođe, kako se vrati. To je jako, jako što kaže...
Ne vidim da ih izvodiš, ti ovdje izgleda imaš samo... Ne, ne izvodim ih, čuvam ih ovako. Mogu ti reći, jako teški su, bar ove sad koje imam, to sam dobio od jednog drugara Baneta. Jako su teški za to neko paranje, ništa, oni čekaju samo da im otvoriš i da idu da rade. Kao što i ovi moji rade. I tako da, tu sam, pronašao sam se, baš u ovim golubovima sam se, poštarima, uvek sam ih imao. Ono što kažu, dođe 1-2 i tu je za poturanje i to. Međutim, ovi su mi jako, jako zanimljivi. Radni golub, izuzetno radni golubovi i ukopaju mi se skroz u ove moje nešto, znaš, svi traže neki rad i ne znam. Da, sigurno je da je potrebna i sreća u golubarstvu. Da li je ova Potkovica predstavlja sreće? Pa da, sreća je jako bitna u ovom našem sportu. Možda i negde i presudan taj faktor. Dođu golubovi i ne siđu, znači nismo imali sreće. A ta Potkovica, pa to je i još iz sela. To sam doneo još iz sela sa prvog mog kaveza. Mislim da je ove godine i donela sreću. Da ti kažem, tvojim rezultatima, da kažemo koliko imaš, 16 rezultata, dvocifreni ti? Da, 16 rezultata od 2016. do sada imam 16 rezultata, od toga su 9 dvocifrenih. I ima tu par rezultata sa pilićima, ali kažem sve, to, sve skupa 16 do sada. Vidjet ćemo, ove godine imam sve kvalifikacije sa seniore, juniore, Beograd, Zemun, pa da probamo malo i sa pilićima. Nisam imao sreće, par puta sam imao prelet tih pilića. Možda sam negde malo i grešio, ne znam, ali vidjet ću ove godine da probamo malo drugačije. Božo, u slučaju vas dvojice vidim mladost i iskustvo da daje dobre rezultate, saradnje, drugarstvo, prijateljstvo. Šta bismo mogli poručiti mlađim odgajivačima? Mlađim odgajivačima da budu samo realni što se tiče golubarstva, jer golubarstvo je jedan dugogodišnji rad. Imate golubara koji unese tuđe golubove, dobije neke dobre mlade i odmah napravi rezultat i tu tabla. Međutim, ja sam više, Neša to zna, ja imam neku lozicu od 40 godina koja se uče, sad je već u izmaku, i ja sam pravio radio, evo zna on, ima neku utakmicu, nemam ja puno utakmica, ali pokazalo se recimo da 8-9 sati ladno se pravi, tako da bi mladima poručio da rade sa golubovima, da razvijaju liniju goluba. Već kako se ona zvala, da li su to devetaci, da li su to papagaji, da li su to... Da, svako mora da pravi liniju golubova prema sebi, niko nije isti. Boško mi podrži svoje golubove, ja svoje, ni to nima moje, niti ja njegove. Znači svako čuva nešto što njemu odgovara, nismo svi isti, neko je brži, neko je spori, neko voli ovakve golove, neko onakve. Tako da mislim da golubove treba isključivo praviti prema samom sebi, kakav si da takve golubove praviš, ne možeš sada... Teško ono. Kupiš, da ti da neko i ti sad
dati golova i to je to, imaš to golova i kao pobedio si, nisi pobedio, tek treba da kreneš da radiš, znači dobio si osnovu sa kojom treba da radiš. A to, ako misliš, doneo si, izveo, pusti i oni prave rezultat. Tako da je rad. Ozbiljan rad. Pazite, malo pre ste spomenuli sreću. Jest, treba imati sreće, mi ne znamo šta je gore. Ali rad i samo rad će da dovede do rezultata. To je u svim sportovima i u privatnom životu je to tako. Rezultati i mesta koja si osvajao na saveznim takmičenjima poslednjih godina, u stvari taj, tako da kažem, mali niz godina koji si takmičeš, daju ti za pravo da očekuješ da ti golubovi donesu još više. Kakva su tvoje očekivanja u narednom periodu? Pa okej, da donesu još više. Pa nek se ponovi, to je više nego uspeh, lično za mene. Treba biti skroman, treba... Okej, ova godina je bila ovakva, teška godina je bila za veliku većinu golubara. Za mene je bila najbolja. Što ne znači da će sljedeća biti takva. Znači, šta je moje golubarstvo i vid golubarstva? Svaka sezona je nula. Krećem samo isključivo od nule i svi golubovi su nule. I svi kreću, ko se izbori, kako se izbori, koliko sam spreman, koliko se posvetim, toliko će vratiti. Moje mišljenje. Evo meni na kraju, ovo je zaista lepa i zanimljiva priča koja je meni bila onako baš pitka i mislim da će se svidjeti našim gledalcima. Želim da poželim vama oba dvojici puno zdravlja, uspeha, sreće, evo, da kažem od ove potkovice i dosta dobrih rezultata u 2021. godini, ali na prvom mestu dosta dobrog druženja i da pobedimo ovu koronu. Za golubovi neka se sami snađu. Da, da će Bog da, što kaže, da izađemo iz svega ovoga. I za kraj pozdravljam i sve golubare još jednom širom Srbije, a i šire, da ne imenujem sad, da ne preskočim nekom, najbolje sve i to je to. Sve golubare iz svih saveza. Tako, iz svih saveza, golubare, ne odvajamo, mi smo golubari, nema potrebe da se odvajamo. To što je se odvojilo, jednostavno tako je bilo, spojit će se jednog dana, valjda. Evo, jedan veliki pozdrav iz Zemuna, a mi se vidimo u nekim novim i lepim golubarskim pričama. Hvala.